da vam objasnim jednu stvar. Šta god radili u životu, ali bukvalno šta god. I kakve god izbore pravili, da li oni bili dobri, loši, uvek će postojati ljudi koji će vas osuđivati, koji će imati komentare, koji se neće slagati sa vama, koji će smatrati da ste kompletne budale i idioti. I uvek će biti tako, apsolutno uvek. Ali ona stvar koju ljudi uporno zaboravljaju jeste da pored te grupe koja će uvek da bude dobra duša, koja ti daje saveta, zapravo samo uvek će postojati i ona druga grupa ljudi koja će vas u potpunosti podržati, u potpunosti razumeti, slagati se sa vama i sa oduševljenjem gledati na sve to što vi radite u životu i podržati vas i inspirisati vas i motivisati da nastavite da radite te stvari koje volite. Tako da ono što treba svi da uradimo jeste da se zapravo fokusiramo na pozitivne stvari. Da, naravno, jeste u ljudskoj psihologiji, nije uobičajeno to da se ljudi više fokusiraju na nešto što ne valja. To je jednostavno tako. Ali ukoliko smo svesni da nam se to dešava na nekom podsvesnom nivou, hajde onda svesno da se fokusiramo na tu misao da uvek idemo ka pozitivno. Znači, uvek postoji neko ko će da smara i ko će da žvaće, ali uvek će postoji neko ko će da bude oduševljen sa svime što vi radite. Tako da, ukoliko radite bilo šta u životu što ne povređuje ni vas, a ni druge ljude, čini vas srećnim, apsolutno trebate to da radite. To, da će jedna grupa ljudi da razume to apsolutno nije bitno. Ona tamo druga grupa vas razume. Tako da, nastavite da stvarate i da radite lepe stvari koje čine i druge i vas srećnim i samo terajte dalje i zaobilazite energetske vampire u širokom krugu, zato što takvi toksični ljudi nikome apsolutno ne trebaju i ničemu ne služe. Tako da, šta reče jedna moja drugarica, svi ti koji su toksični i koji su negativni, lepo da stavimo sve na jednu liniju. Pa evo, brate, vi se tucite, pobijte se svi, ubijajte se lepo, ako ćete se bijati, izvolite pa se bijte, a nas normalne ostavite da živimo svoj život, tako? Tako je, tako da